Dragi prijatelji, članovi, partneri vaše kraljevske visočanstva, ekscelencije, poštovani gospodine Jakovljeviću, uvaženi ministre Vesiću, članovi vlade, velika mi je čast i veliko zadovoljstvo da vas sve pozdravim danas u ime upravnog odbora NALED-a i poželim dobrodošlicu na naš tradicionalni septembarski susret. Na mesto na kojem zajedno slavimo postignute rezultate i spremamo se za sezonu reformi koja nam predstoji. Iza nas je i uspešnih 17 godina. I ja mislim da je to stvarno sjajna vest da je, evo, NALED, kao što ste čuli, još malo pa skoro potpuno punoletan. I ovu godinu, pa tako i ovaj naš susret, odlučili smo se da posvetimo inovacijama, i to ne samo zbog svega onoga što smo uspeli da uradimo u ovoj oblasti, već i zbog svega onoga što tek planiramo da uradimo u saradnji sa vladom Srbije i uz podršku kompanija kao što je Philip Morris i još 350 naših članova, ali i međunarodnih donatora poput Nemačke razvojne agencije GIZ, Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDA, Evropske unije i mnogih drugih. Zaista mi je puno srce što vas sve vidim u ovako velikom broju večeras i hvala vam svima na velikoj podršci koju nam upućujete sve ove godine. Za večerašnji susret i za magiju inovacija posebnu zahvalnost dugujemo kompaniji Philip Morris International i njenim sjajnim ljudima, Aleksandru, Ivani i Dragani, i čitavom timu koji zaista čini razliku, i ovom prilikom želim da im čestitam na velikom jubileju i na neverovatnih 20 godina uspešnog poslovanja u Srbiji. Molim vas da ih nagradimo jednim aplauzom. I na kraju ostaje mi samo da vam svima poželim mnogo uspeha, puno sreće i zdravlja i da ova naša sinergija koju stvaramo ostane trajna, da ova energija zaista uvek postoji, jer ja bih rekao da ima neka tajna veza između svih ljudi koji su večeras ovde i želim vam zaista da uživate sa svim ljudima koji vas danas okružuju, sa ovim divnim ljudima i ovom divnom ambijentu. Hvala vam, uživajte i živite.